kraj meseca novembra, tu je negde oko pola deset, evo nas u vaše dvorište, ja sam razmišljao gde da stanemo kako bi se sve ovo što je stiglo ovog jutra ovde kod vas u dvorište moglo da se vidi. Ima mnogo toga, pa ću vas zamoliti investicije nastavljati ako je tu negde kraj godine. Da, to je investicija koja je krenula pre 60-ak dana, nešto se malo kasnije, dakle sve ovo je trebalo da stigne pre 15-20 dana. Eto, na svu sreću stiglo je, malo su proizvođači kasnili, dakle radi se o kantama za smeće. Dobro, idemo redom, ovo su, znači ove kante, evo da. Ja ću malo da, to su kante za smeće, da, koliko dakle, ih ima? Ima 44 kante za smeće, one će biti raspoređene na Belom i na Crvenom trgu i još na nekim lokacijama gde će ići i nove žardinjere. Dakle, želimo da Beli i Crveni trg u potpunosti sredimo. Promenili smo, sredili one klupe na Belom trgu ovih dana i danas radimo izmenu onih štafni i sređivanje svih klupa na Crvenom trgu. Tamo će doći i ove žardinjere, dakle da ta dva prelepa trga, da kažem, prepakujemo i nanovo sredimo. Ima i 24 žardinjera od istog materijala, vrlo lepih. Ovo su ove korpe za smeće? Da, to su korpe za smeće. A žardinjere, eno ih tamo malo pre smo ih snimili. Jeste. Koliko ima jedni, koliko drugih? 15 je onih ovalnih većih i 9 je onih manjih okruglih, slično kao ove kante za smeće. A ovih koliko rekamo ima? Samo su niže 24. I tu želimo da, pošto ćemo eto srediti Beli trg, ostaje onaj veliki broj žardinjera ispred pošte, želimo da tu promenimo, da unificiramo, jel tako, da taj deo malo sredimo, da nešto stavimo ispred okruga i ispred opštine, jel da to su dve institucije koje moramo poštovati, institucije se moraju poštovati. Normalno da će u tim žardinjerama doći i sadnja rasada, očekujemo da u sredu, četvrtak nam stigne taj već naručeni rasad i da to do kraja nedelje završimo u potpunosti, dakle da ima i rasada i da to bude. Koliko je vrednost ove investicije žardinjeri? Mislim da je oko milion dinara taj mobilijar. Imamo još 14 klupa, 6 smo valjda stavili oko bazena top tipa. Imamo još 14, njih ćemo tokom ove nedelje postaviti nešto na Belom trgu prema robnoj kući, prvomajskoj i onoj sada kineskoj, je li tako? Da. Da, eto, celi taj potez sredimo i mislim da će to biti kraj, posle čekamo valjda sneg. Malo pre smo razgovarali kada ste mi pokazivali ove žardinjere, da ste se odlučili, da tako kažem, za čvrst materijal koji se ne lomi i ne krade. Pa morali smo, dakle, prvo što su ovo prelepe, dakle, meni se izgled lepo svilja, izgledaju, da. Prelepe su, vrlo su onako kvalitetne, lepog izgleda, a što je najvažnije, tu se ne može šutirati, lupati, bacati, pomerati, jer su vrlo teške, tako da nećemo imati ono što smo imali na Belom i na Crvenom trgu, dakle, one sa onim lepim drvenim delovima koji su lomljeni, bacani, odvaljivani, razvaljivani, šta su već tamo radili, kako su već... ovo me ništa neće moći. Dakle, ovo je jedna čvrsta varijanta koja će, nažalost, pobediti huligane, bar se tako nada. Nismo pomenuli ova dečja igrališta, dakle, to su neki dečji zamkovi, valjda se to zove dečji zamak, dakle, ima onu ogradu kao zamak, a unutra su ti dečji sadržaj, dakle, ima tu klackalica, ovih tobogana, ovih penjalica. A to vaš poklon gradu? Da, to su tri kompleta koji će biti raspoređeni. Jedan ide u naselje Đeram, jedan će biti u Tigrovom naselju i jedan ide u novom Tigrovom naselju, dakle, u Kozaračku ulici. Tu ima, dakle, novo Tigrovo naselje, veliko, tu ima 4 zgrada, tu su i ove zgrade u Dragoljuba Milenkovića, a nema nikakvog sadržaja, pa želimo da te površine, da na tim površinama postavimo ta igrališta i da izvršimo neku sadnju opet nekog
dendromaterijala, nekih drvoreda, nešto ćemo te tri lokacije ulepšati. I ovo košta? Da, i to košta, to je, da budemo jasni, to košta dosta. Dakle, jedan zamak, ja mislim, zamah je nešto drugo, ali nećemo bolje zamak. Mislim da je negde oko 500.000 prava cena jednoga kompleta. Mi smo dobili donaciju od jedne firme, to ćemo kad postavljamo i kad oni dođu za neki dan da kažemo ko je i o čemu se radi. Mi smo samo platili 320, ja mislim, ili 350.000 prevoz. Naša obaveza je bila da platimo prevoz i montažu, inače je donacija jedne firme. Kad bude postavljeno, onda ćemo kazati. Pa to će biti, ja se nadam, ovih dana. Malo nas je ono loše vreme preseklo, trebalo bi da ovih dana oni budu tu, pa će oni predstaviti sebe. Ostao nam je samo još jedan razgovor pre onog presinga kada ćemo analizirati celu godinu, da još jednom odemo do parka, da zaokružimo celu priču s obzirom da ste tamo završili sada trotoar. Da, tamo je završeno sve, postavili smo i tu ogradu uz kanal koja je bila, ako se sećamo, mada brzo zaboravimo, bila razlupana, nije maltene ni bilo trula, promenili smo sve te grede, prefarbali i sada to već ima smisla, već liči na ono što treba da, na što i treba da liči. Hvala lepo, uskoro se vidimo u parku pa u presingu. Hvala i vama.